Prijatelji našeg podcasta, vaši karijerni vodiči, ekipa Friendly HR-a poklanja 15% popusta na sve karijerne pakete koji uključuju izradu CV-eva, motivacijalnih pisama, simulacije intervjua za posao, kao i traženje samih poslovnih prilika. Koristeći kod Target Podcast ostvarit ćete popust, a za više informacije o Friendly HR-u pišite na mail office@friendlyhr.rs. Pozdrav svim gledalcima i slušalcima Target podcasta, moje ime je Igor Pavlović, a naš današnji gost je Aleksandar Marković. Aleksandre, dobrodošao u Target podcast. Bolje vas našao. Kaži mi, kako živiš ovih dana kao celebrity? Realno si sad poznata ličnost, imate svuda gostovanje, intervju, ludilo. Pa nije lako, nije lako. Mislim, šalim se, naravno, nije to još uzelo maha kao na društvenim mrežama, mnogo je drugačije uživo, ali malo je sad nezgodno jer je sve zbijeno u desetak dana, pa mi je čudno, više ne znam ni ko me kad zove, ali snalazim se. Kaži mi, to kreće ludilo od kad je tvoj video procvetao na društvenim mrežama, praktično, gde ti imitiraš poznate glumce i pevače i sviraš gitaru, i onda ide jedno moje pitanje koje ti verovatno niko nikada nije postavio. Nije. Odakle ti ideja za taj video? Inače, jesi ukrao foru ili je tvoja fora ili kako je sve to nastalo? Pa, video sam tu foru na Ja imam talent, nekom takmičenju, da li u Americi ili Engleskoj, nisam siguran. Uglavnom, neko je pevao kroz te imitacije, ono, jedan stih i jedna imitacija određenih likova, glumaca, pevača i tako dalje. I on je gurao tu priču skoro, ja mislim, do finala. Tako da, i onda sam ja došao na ideju da probam ja baš tu foru, jer znam da sviram, znam da pevam. I onda, ajde kao kroz te imitacije da probam prosto da otpevam jednu pesmu. I dve pesme sam tako nešto pevao. Čini mi se da je bilo, pevači narodne muzike su pevali Sašu Matića, to je prošlo dobro, pa onda sam pevao glumci i pevači Zdravka Čolića, i onda sam treći snimio Oprosti mi što te volim od Bebeka sa imitacijama glumaca i pevača, i to je otišlo i van TikToka i Instagram i YouTube, čak su i drugi ljudi kačali na YouTube, onda sam i ja počeo da kačim, tako da sada ima prilike svuda da se vidi taj video. Kaži mi, gde je prvo eksplodirao, da kažemo, na TikToku ili na Instagramu? Pa prvo na TikToku, jer ja Instagram maltene nisam ni koristio. Do pre 20-ak dana bukvalno gledam onu statistiku, to je skok, ovako, ovako, pa ovako. I tad sam imao možda 800 pratilaca i nisam kačio ništa sa TikToka. I onda sam došao na ideju kada je taj video počeo da raste na TikToku i da drugi ljudi uzimaju taj video da kače i da, što kaže, skupljaju lajkove i preglede na taj video. Sam rekao, ajde, ja ću da ga kačem, jer prosto moje, i da skupljam i ja te preglede i sve to. Tako da od tog videa, i onda sam, naravno, što kaže, imam dosta snimaka sa TikToka, preko 100, koje mogu upotrebiti na Instagramu, jer ljudi sa Instagrama ih nisu možda videli. I tako da počelo je mnogo da raste i za nekih koliko, manje od mesec dana, evo, 20.000 pratilaca. Da, i tako smo došli do te brojke. Na TikToku ima dosta više, pretpostavljam, preko 50. Ima 65, 66, nisam siguran. Ok, si ti sad zvanično TikToker. Pa, znaš kako kažu, svi koji to snimaju, svi kao, nisam TikToker, ali realno jesi, ta aplikacija ti je najviše pomogla da odletiš. Naravno, ko je već bio nešto pre, pa se tu priključio čisto da bi bio u trendu, to je druga stvar. Ali za neke poput mene, koji smo krenuli bukvalno od nula što se tiče tih društvenih mreža, koliko god neko mrzi da kaže, ili ako neko zove TikToker, definitivno tu si počeo, ti sad možeš da budeš astronaut, ali tebe su prepoznali po tome, tako da oni to odatle te znaju prosto. Jasno. Kažu mi onda, kako imaš mišljenje o TikToku kao trenutno, verovatno, najpopularnijoj globalno društvenoj mreži, a opet najozloglašenijom iz nekog razloga? Pa, znaš kako, kao i sve u životu, ima dobrih i loših strana. Ja kad sam skinuo TikTok u novembru prošle godine, osetio sam se kao deda od 80 godina, jer ja nisam shvatio šta je to. Nisam shvatio ko su svi ti ljudi, kao sad ti kad oci ili majici pokazuješ snimke, oni sad ne razumiju ko je taj, da li ga ti znaš, zašto on tebi to šalje, iako to si ti video na internetu. I nisam imao predstavu kako funkcionira to. I jedna mana, u stvari, svi to odmah kažu što se tiče dece, jer Instagram je bolji, ako već hoćete da vam deca imaju društvene mreže, zato što zaključaš
profile, određene stvari im se prikazuju, znači ne mogu da vide sve. Na TikToku možeš da vidiš bukvalno sve, znači od, ja kad sam vidio recimo ljudi snimaju, uzmu neku veliku zmiju i samo baci ovako zečeve i kao apsolutno bez problema oni kolju te zečeve, to i to sve ide. Ili naravno polugoli modeli, i muški i ženski, sve to ide, znaš. To je malo mana TikToka što nema zabranu te vrste. Sad ako sad ti skineš detetu i kažeš hoću da dete, ne znam, gleda isečke i crtaća, da gleda sport, da gleda pevanje, nego sve. Naravno, posle TikToka kad vidiš šta ti lajkuješ, šta šeruješ, on već pravi, tako da od svih aplikacija on ima najbolju tu to čitanje publike, u smislu da tačno zna ako si ti lajkovao jedan video danas, on će za 5 dana da ti pusti još 3 videa tog istog nekog koga si ti lajkovao. Znači, nema cenzuru za razliku od Instagrama. Da, i mana je velika što, recimo, bez problema mogu da te banuju jer ne razumeju jezik. Recimo, meni su skinuli video zbog, kaže, nasilja i ne znam, kao golotinja sadržaj nešto, a mislim, ništa od toga. Nije bilo u snimku, prosto snimak je skeč gluma, dakle, znači nema veze s mozgom. I prosto, kao kažu, da ta neka inteligencija veštačka čita u stvari TikTok i da čim im nešto ne prođe kroz sistem, oni kao aha, to je nešto i kao skidaju. Naravno, nekad vrate, nekad ne, ali nezgodno je za naš jezik. Vratit ću se sad na imitacije. Kaži mi, koliko je teško biti imitator u društvu? Koliki teret nosiš da se bolje izrazim? Pa, sve zavisi. Mislim, naravno, to je stvar kod svih ljudi koji se bave tim nekim javnim, odnosno ta umetnost, da li je gluma, da li je pevanje, jer nisu svi 100%, da tako kažem, ono u gasu, znaš, da su raspoloženi za sve uvek, za ono što radi na društvenim mrežama ili u emisijama, u serijama, u filmovima, jer mnogo glumaca sad, ti sad priđe neki glumac koji je generalno komičar, recimo, da li Andrej Milošević ili bilo ko, on je došao na kios, može da kupi žvake, možda u problemu, možda mu je preminuo pas, bilo ko, neko iz rodbine, i ti sad njemu, ajde molim te vic, ajde molim te, kako si ono, kako si to? Znaš, prosto, i sad, ti sad ako njemu kažeš, znaš, važi, on će te kaže, jao, vidi, i onda će o tebi da priča, kod svakog koga zna, on će te priča, je taj ovakav, onakav. Ali ako ti njemu kažeš dve reči, ti si za njega Bog. Tako da, sve zavisi, ono, vjerojatno i s godinama i sa svim tim situacijama, već učiš kako da se ophodiš, tako da za sad još uvijek nemam toliko napornih, da kažem, scene. Kako ti reaguješ kad ti neko priđe, posebno sad kad je onaj video i ostali kad su, da kažemo, eksplodirali na društvenim mrežama, kad ti neko priđe i kaže, e, brate, ajde, imitiraj mi, i sad oni nemaju ni definisano, ni šta, ni da, kako, ni kako. Samo da čuju nešto. Ajde, nešto ili nekog, kako reaguješ u tim situacijama? Pa ja uglavnom, ono što bi mu ja odgovorio, samo mu kažem tim nekim glasom, u smislu sad u imitaciji nekoga, mu kažem, e pa sada žurim, ali čućemo se večeras, kroz imitaciju da li Vuka Kostić, Andrej Milošević, i njima je to super, oni su mirni, hvala vama i idemo dalje. Kaže mi, da li se imitator rađa ili postaje? Kakvo pitanje? Pa, to su mi najteže pitanje te vrste, tako da ne znam. Svakako sa sluhom se rodiš. To stoji, jer bar ja to tako gledam. Jer je sluh najzaslužniji u stvari za imitaciju. I prosto da vidiš, sad kad ja sedim s tobom, ja ću kroz pola sata da skontam i kako ti sediš. Možda, da li imaš neke pokrete, da li sad klimaš glavu non stop ili trepćeš često. Sve su to stvari koje čine tog nekog i na kraju boja glasa u stvari čini kompletnu imitaciju. Jasno. Kaži mi, imaš li možda nekog lika kog, ne kažem, izbegavaš da imitiraš, ali verovatno da postoje imitacije koje nisu lake da se izvedu, da kažem, bukvalno bolite grlo. Da, pa ima, naravno. Imaš neko koga bi izdvojio kao, e, ovog čovjeka više ne želim ukoliko ne moram da imitiram? Pa te vrste, to nemam, naravno, eventualno u stvari, narodni pevači, zato što ja generalno nemam glas za takvu vrstu muzike, niti je slušam, prosto slušam rock, pop, i strani i naši, nemam u glasu te stvari koje svi ti narodni pevači imaju i znaju.
I onda ja je, i kad skinem boju glasa, ne znam, Sinanu, Tomi Zdravkoviću, ne znam, Jašaru, ja skinem boju glasa, ali nemam znanje kako oni imaju i šta oni rade dok pevaju, tako da to su neke stvari koje mene nerviraju jer ne čine imitaciju onako kako treba da bude. Tako da, a vratit ću se na početak pitanja, ima naravno imitacija koje prosto ne želim da radim, to su razne neke osobe koje su u trendu kod nas i čiji ja nisam fan. Tako da, ne radim te imitacije, čak i ako ih znam, prosto meni je glup osjećaj dok to snimam i kad se ja glup osjećam u snimku, ja to neću da kažem nigde. Kako reaguju, da kažemo, poznate ličnosti, da li reaguju na tvoje imitacije, ti se javio neko, kako reaguju? Pa, javili su se, na stranu od ovih koje ne imitiram, javili su se dosta pevača sa naše scene i glumaca, naravno, sa nekima se i pratim i u kontaktu sam, ali ovako konkretno od ovih koje sam baš imitirao, za sada jedini koji je to primetio i reagovao, naravno, je bio Nenad Okanović. I on je, ja sam kačio Selo Gore na engleskom sinhronizaciju i on je, kako se zove, javio se i rekao je kao i mene bi preverio da sam ja ovo nekad radio, a da se čak ni ne sećam toga. Kaži mi, imitatori su najčešće glumci i ti se baviš glumom poluprofesijom. Da, da. Kažemo, pa možeš da nam ispričaš nešto više o tome jer nisi pričao po ostalim medijima. Pa da, ja se glumom bavim od 2014. godine. I bukvalno nisam imao nikakvo iskustvo, bez iskustva sam snimio film, srednjoškolski jedan film, u sklopu Crvenog krsta, ono, klasika, kao što u svakom gradu nađe se 20-ak mladih ljudi koji vole film, glumu, šta god, i onda smo se svi nekako spojili. I ja sam snimio film, glavna uloga, neko kao srednjoškolca, bez iskustva, bez ičega, nisam znao ništa kako funkcioniše, tako da to mi je bila neka i prva i uloga, i prva audicija, i prvo iskustvo što se tiče glume van kuće ili van društva. Tako da onda sam ušao u pozorište i tamo smo imali par predstava i onda kad sam došao u Beograd malo sam sa glumom stanio jer prosto ovde nemam nigde. Jer prosto uglavnom su profesionalna pozorišta ili eventualno školice glume. A ja sam se ovde posvetio muzici, tako da sam počeo sa svirkama i to u zadnjih 5 godina mi je muzika u prvom planu, ali sad evo, od ove ekspanzije što kaže TikToka i svega i ponovna ta volja i ljubav za glumu se vraća. Ti studiraš novinarstvo, koliko ja znam. Da. Koliko još planiraš da se zadržiš s obzirom da si već spomenuo glumu, da li možda planiraš da upišeš FDU ove godine ili... Kakvi su ti planovi na tom polju? Pa zapravo planiram da idem na prijemni ove godine na FDU, pošto do sada nisam bio nikad. Svake godine ja nešto u proleće imam tu neku ideju da odem, ajde da odem, ajde da odem i na kraju nikako. I ove godine ću ići, spremam se sada već uveliko, tako da vidit ćemo šta će biti. A za novinarstvo to sam upisao jer je to nekako u tom trenutku bilo jedino zanimljivo koje je najbliže svemu ovome što ja radim. Možda neću da budem novinar, ali ću iskoristiti to za kontakte, za ono što meni treba, prosto da li kao voditelj, da li kao šta god, ali to je najbliže bilo glumi, muzici i umetnosti. Ako ti ne upali ništa od toga, ti ajde da budeš voditelj. Može, može. Ok, pored glume, tu je i muzika. Kaže mi, pošto sviraš gitaru u klipovima, od kad sviraš gitaru, jesi išao u muzičku školu, ono, ok, to zvuči. Pa, pre svega hvala. Ne, nisam išao u muzičku školu, niti na neke sad časove gitare. Ja sam gitaru probao prvi put da sviram na moru s društvom, koji su ponali drugari koji već sviraju uveliko. Ja sam uzio onako na jednoj žici, onako vežbao na sluh, neka pesma, ne znam, ako se peva, ako se sluša, šta god. Ja onako tražim. Crni leptir. Da, to je bilo prvo, da, naravno, kao i svakom. Pa onda kreće Azra, Balkane moj, tako sve, Riblja čorba, 2 akorda. Tako da tako se svakako počelo, ali sam vrlo brzo skontao da mi se to prosto sviđa i ne sviram sad nešto dugo, 4,5-5 godina, nije to neki veliki period, ali jer sam već brzo počeo i sa svirkama, možda ja mislim da sam prvu svirku imao sa 4 meseca sviranja, tako da ono nije cijelo, ono pola sata svirke, čisto da kao vidim kako je to, da li ja to stvarno hoću i definitivno sam skontao da je to nešto što me najviše vuče da radim.
gitara, gluma, pa tek onda pevanje. I onda spoj svega toga u svim ovim snicima. Nastupaš li ovako? Mislim, sad verovatno da, ne, sad ali ne. Dok si mogao da nastupaš. Jesam, imao sam uglavnom akustične svirke po Beogradu. Radio sam pa 3 godine. 3 godine, da kažem, akustične svirke. Tako da kada ovo sve prođe sa koronom, kad se ponovo budu otvorili kafići, nadam se da ću mnogo više i mnogo bolje raditi sve te stvari. Koliko zapravo želiš ozbiljno da se baviš muzikom u životu? Oveć... Pa jako ide, ozbiljno, svakako. Ide stepenica, sve više lestvica se podiže, da kažemo tako. Pa definitivno bih se bavio i muzikom i glumom koliko god i gdje god mogu. Znači da iskoristim priliku, da li je to kao gitarist u nekom bendu, da li kao autor, da li kao šta god, ali svakako. Moram da te pitam, pošto želiš da se baviš muzikom, Saša Popović svake godine traži kandidate, pa da li ćemo možda nekad moći da te vidimo u nekom takmičenju tog tipa? Pa, za sada ne. Za sada ne, nemam u planu takvu vrstu takmičenja, jer prosto nije nešto gdje vidim sebe, više se opet kažem vidim kao gitarista, pa glumac, pa tek onda pevač, tako da nije, ne samo Grand Show Zvezde Granda, nego bilo koje takmičenje ne vidim sebe kao prvo nešto kao pevača, frontmana, čega god. Možemo li očekivati neke autorske pesme možda? To svakako. Na nastavku tvoje karijere? To svakako. A da nisu imitacije, ali ok, kad smo išli kod imitacija, sad ti si dosta popularan zbog svega ovoga, da li ćeš možda na nastupima, kad se ovo sa koronom stiša, malo da više ubaciš te motive u nastupe, kako bi to izgledalo? Pa sigurno da hoću, već sam razmišljao o tome, jer kad sam ja pre radio sve te svirke, to nije bilo ni u planu, zato što prosto imitacije koje sam ja to radio, se zadržavale ono u stanu ili sa društvom, tako da nije mi to uopšte bilo negde da to kao mogu da radim. E sad već kad sam po tome prepoznatljiv, definitivno mogu da odvojim 15-20% svirke koje će da budu samo imitacije, čak će možda ljudi i tražiti, ja sad ne znam naravno, ali imam te neke ideje da spajam nespojivo, tipa Bajaga koji peva neku narodnu pesmu ili Tomo Zraković koji peva Van Gogh, znači te neke nespojive stvari koje mogu da budu interesantne, tako da to svakako. Dobro, pazi, ti možeš u suštini sad da profitiraš ozbiljno na tome, s obzirom da dođe ti čovek sa 100 evra i kaže idemo Bajaga, peva Goro Sestro Miković. Da. Kako bi odreagovao da ti ja bacim sa takvom ponudom? Pa verovatno bih se prvo smejao dugo, e onda bih rekao ajde da probamo i mislim da bi se snašao. Kaži mi, šta bi savjetovao sad osobu koja prvi put hoće da uzme da svira gitaru? Mislim, ti nisi išao u muzičku školu. Ništa. I evo sad ja hoću da, mislim, ok, ja sviram već gitaru, ali kao zamislimo da ne sviram i sad ja hoću da naučim da sviram gitaru, šta bi mi dao kao savete i smernice? Pa prvo bih te pitao što hoćeš da je sviraš? Da smuvam devojku. Aha, e pa ima mnogo lakših načina da je smuš. Pre svega zato što ljudi kad vide nekoga ko svira, oni samo vide to nešto, neku stranu, kako je on uspeo nešto preko toga, ali nemaju pojma koliko je on puta sam možda sedeo do 5 ujutru, svirao, niti nije imao u planu. Sad cilj neke je kao sad ću da skinem pesmu koju se sviraju po plažama, ono, volio bih da si tu, ili ne znam, Saša Kovačević, one letnje pesmice, koje prolaze kao dobro, i oni odmah vide tamo, samo to i vezu ih to, a mnogo drugih stvari ide ispod. Kako si ti došao do tog nivoa da sviraš bilo šta, pa i te lakše stvari. Tako da, ako ćeš samo zbog toga, ima mnogo lakših stvari da pusti pesmu i kaže dve lepe reči, eto. Napiši pesmu. Napiši pesmu, da. Nek peva neko drugi, ko zna. Da, reci mi, sad ti se baviš realno i gluma i muzika. Mislim, ok, sve je to realno povezano. Da. Ali šta bi te sad pitao neko, čemu bi se to najviše posvetio, kao, da li je izvodljivo sve, šta želiš da ti bude primarno u životu? Pa nemam, ja bih samo rekao ono, multi. Znači da bude ono, prosto jedno i drugo, pa u trenutku, možda u jednom periodu će gluma biti 2 godine na prvo mesto, onda će možda narednih 5 da bude muzika. Ja uvek kažem, jedini ko je uspeo to da pravi dobar balans je bio pokojni Marinko Mađar, koji je stvarno vrsni glumac bio i
i gitarista. Izuzetan muzičar. Jeste, i pevač. Znači, nije bio samo kao, ej, ja sam glumac, snimit ću dve pesme. Ili ja sam pevač, sad ću da igram u jednoj seriji i kao više neću nikad. Tako da, i stvarno što kaže, i oni i Ognjen su napravili dobar taj spoj. I Ognjen čak i plus kao voditelj, pa imao i neke uloge i pevao je, naravno. Ali bez da se Ognjen ljuti, mislim da je realno malinko bolji naravno. Svirač, ajde da tako. Da, pa to je on mnogo puta rekao. Šta misliš, koliko onda bitno da, recimo, glumac ima filter koji je sviranje muzika, odnosno da muzičar ima filter koji je gluma ili nešto treće? Pa svakako, prvo ako gledamo kao za glumca, je korisno da što više stvari zna. Jer ti ako si glumac, ti ne znaš šta ćeš ti u životu da radiš u smislu uloge. Tako da, mnogo je bitno da budeš u svemu. Znači, da li je to možda uloga neka sportska, znači moraš da budeš, ne mora to da budu sad mišići, trbušnjaci, ludnica, ali da budeš ti fizički pokretan, da znaš da trčiš, da znaš da skočiš, da prosto, jer imaš, evo ti Montevideo kad je bio, svi su relativno se snašli. Znaš, nije bio neko ko je sad, kad ga vidiš onako ceo drve, nepokretan, kakav ti fudbal igraš, a to ti je kao cela poenta serije. Tako da bitno je i to i ta neka sloboda u pokretima i naravno gitara, klavir, šta god, da širiš tu svoju, kako se to zove, umetnost prosto. Kako gledaš u našem narodu toga baš ima? Ljudi koji osuđuju ako se neko bavi više stvari. Ti si, na primjer, sad profesionalni glumac i pored toga imaš neki bend i tu pevaš. I onda kao, čekaj, kako onaj Aleksandar može da peva i da glumi, mislim, odluči se čoveče. Pa vidi, to će svako da ti nađe zamerku za sve. Ja kažem, kad Đoković može da ima hejtere, da tako kažem, onda može svako. I mora svako, očigledno. Ali sve je stvar kakav balans praviš i šta radiš, znaš, jer prosto ako si dobar i na jednu stranu i na drugu, pre svega je tebi lepo i tim ljudima koji stvarno vole i prate to. E sad ovi što ne prate, što te znaju samo iz neke možda polu serije, da tako kažem, znači čak da nije neka stvarno serija gde si se ti dao 100%, nego si odigrao čisto eto, ako te znaju samo tu, znaju te površno i znaju te verovatno kao tog lika kog si ti igrao u seriji. Ali ne znaju suštinu i šta sad taj neki glumac voli da sluša. Možda neki glumci slušaju muziku koju ti ljudi koji gledaju njega kao glumca ni ne znaju šta je to. Tako da imaš ljudi koje, eto kao što pomenuli Mađgalje, stvarno ozbiljno radi jedno i drugo, a imaš recimo kao što su, kako se zove, Boris Pingović i Neša Dugalić, oni imaju ono kao kabare nešto i sviraju i bluz i svašta nešto i stvarno lepo priču prave, imaju i svirke uz kao, da li to ide kao stand up, nisam bio, ali baš sam planirao da odem, tako da kad budu krenuli iću sigurno. Eto, kad si pomenuo stand up, da li bi možda gradio karijeru i u tom nekom smeru? Pa za sada ne, bilo je već predloga, ljudi su se javljali za gostovanje tog tipa, ja sam rekao da stand-up mi nije u planu, niti znam kako bi ga pravio, prosto ajde da je to neka predstavica, pa da te imitacije budu delovi nekih ulogica, nešto, pa da onda kao ide i pevanje, ali da to kao stand-up, sad ja, nekako je meni to... Zahteva ozbiljno pripremu programu. Pripremu i opuštenost i u trenutku odluku. Znači, i to malo je kod nas stvarno dobri stand-upera, ne oni koji sad smisle šale i samo ih ređaju. Znaš, sad kao ja sam bio kod doktora, on mi je rekao to, nisi bio. Nisi. To je samo fora sa interneta, tere dalje. Ja tako gledam, nije mi smiješno. Prosto recimo, cenim kad neko pravi, ako gledamo stand-up kao predstavu, znači tu monodramu stand-up, da to bude priča, budi lik. Budi neki lik, neka bude izmišljena priča, ali to radi. Recimo, Neša Bridges je nenormalno što se toga tiče. Jer ja sam ga gledao par puta stvarno uživo u bioskopu, u pozorištu. Gde žena, ne znam šta je uradila u publici, on je iz iste sekunde svoje rečenice ušao i nešto rekao njoj. Ja kažem, ja ne znam da li bi ja stao, ali ja možda se zbunim, možda mi neko bio u fazonu da je vređa sve što ona nešto uradila, tipa da mislim da je istračala da se javi. I onda on to što ona uradila upotrebi u svoju šalu posle 5 sekundi. I onda te stvari čine baš nekog, da kažem, stand-up umetnik, bukvalno, da, a ovako te opšte stvari stand-upa mi nikad nisu
bile privlačne, ni da gledam, ni da se smijem, ni da ih radim prosto. Tako da za sada nemam tu želju. To je jako bitno zapravo osjećati scenu kao... Da. Kao i u većini poslova kojima se ti baviš, ako možemo nazvati poslovima, realno. Da, pa. Što ja uvek kažem, poslovi su kad zarađujem, tako da to. Za sada još uvek ne, ali nadam se da će biti. Čim korona malo da. Se stiša. Okej, dobio si dosta pozitivnih komentara. 20.000 pratilaca na onoj društvenoj mreži, 60, 50, 60 na drugoj. Ali nemoguće da se niko nije javio da te osuđuje, da te pljuje, da nešto. Znaš, kao, ima toga uvijek. Ajde, kao, da li je bilo i toga? Da, naravno ima. Pa znaš kako ja to kažem? Što si više u tom nekom trendingu, tad imaš najviše tih hate komentara, zato što mnogi ljudi te nisu do sad videli i imaju predrasude i prosto idu imaju taj neki gar gde oni su kao, to je lažno, to on pušta negde, znaš, te glasove. Ja sad uvek kažem, gde ja mogu da pustim glas glumca koji je umro pre 15 godina, a peva pesmu koja je snimljena pre 5? Da ja pitam mog druga koji se bavi dizajnom zvuka, jel postoji varijanta da ti uzmeš zvuk Nikole Simića, koji je glumac, koji je preminuo, da uzmeš iz svih njegovih uloga slova, ne reči, nego slova, i da sklopiš svako slovo u tu pesmu. Kaže, ja mogu da uzmem reči koje on govorio i da ih napravim u melodiju neke pesme, što rade svi živi, ono i sa Trumpom i sa Obamom, uzmem, pa to je bilo aktualno pre 5 godina, sad više to, sad svaki dizajner to zna da uradi za 20 minuta. Ali, to ti kažem, ljudi nemaju predstavu koliko su te stvari teške, ne sad teške kao sad, grlo, najteže za koncentraciju. Jer ja kad snimam, to je 80 snimaka dok ja sklopim sve da bude bez greške, i onda najgore mi je to, ta varijanta, uklopiti pesmu, jer trebaš svakom dati stih koji tom glasu najviše leže, jer imaš neke imitacije koje su mi dobre u visini, neke koje su dobre dole. I onda ne mogu sad Bajagu da uzmem da peva nešto visoko, jer mi njega nismo čuli ko zna koliko da peva visoko, i onda on je prepoznatljiv u nekako ovako toj boji. I onda, a Sina, na primjer, on ide u visini, onda kad bi pevao njega nisko, bio bi neki moj glas, pokušaj imitacije, i onda dok ja sklopim svakog, to je gubljenje živaca, znači nenormalno. A koliko je teško da prebacuješ s jedne imitacije na drugu? Pa, to je... Posledno što ljudi očekuju da ću to isprve, da sad za televiziju, kao, da. Ajde. Da, pa to je najteže. Ja mogu, u stvari, što više ljudi pakuješ u pesmu, to je teže, logično, jer nezgodno je sklapati slične glasove. Jer onda mi se nekad desi da kad prelazim iz jedne imitacije u drugu, bukvalno su iste. Ako su slične, ako sličnu stvar radim u grlu i onda pravim razmak veliki kod tih sličnih glasova, recimo Vuk Kostić, njega stavljam između, ne znam, Prijatelja Mitra i Selo Gori i Andrej Milošević, jer jedan i drugi idu kroz nos nekako i onako jako je slično, i onda mnogo je nezgodno uklopiti sve to. Ja kažem ti, samo koncentracija mora da bude na 200%, da u sekundi klikneš svakog, da od početka do kraja. Što znači da postoji likovi koje ne možeš da imitiraš, na prvo skapirao. Da, ne, ljudi misle, znaš sad, ovaj dečko je sve moguć. Ne, kao... Daleko od toga. Ipak, znači, svaki imitator na svetu ima limite, šta i koliko i dokle može. Pa da, ima ili limit, ili prosto možda pogrešan pristup tome nečemu. Jer, recimo, imam neke imitacije koje nisam znao, ali onda sam video na strane, recimo, imitaciju Jokera. Čujem ja njemu glas, sve što on radi. Ali sam slučajno video nekog čovjeka koji radi imitaciju i radi kao, bukvalno ti drži predavanje, kako? I šta ti da radiš u grlu? Ja sam bio u fazonu, probao to što on radi, i onda kažem, pa meni je sad zaličilo. Tako da možda kad bi neko stvarno od imitatora, možda ne mora da bude imitator javni, možda je neko profesor glasa, prosto, tehnike glasa, ko možda zna da ti kaže da pusti taj glas, iako možda ne zna da ga skine, hoće da ti kaže, ne znam, stavi, pričaj, kao stavi distorziju u grlo, pričaj kroz nos, otvaraj usta na stranu, i onda da ti da te neke savete, da možda i to nešto što si mislio da ne znaš, da ipak možda i to znaš. Tako da ja idem i dalje, još uvijek to gledam kao zabavu, te imitacije, i onda ako nešto skinem kroz 5 minuta, skinu, a ako ne, prosto ne znam, i to je to. Tako da nisam u fazonu sad da mi je to sve. Znaš, sad su ljudi u fazonu, on to radi kao loše, ili kao,
kažem, čoveče, ja to gledam kao zabavu. Znači, uopšte neću da mi život bude imitacija. Jer onda ako budem krenuo da radim svoje neke stvari, da li svoju muziku, da li svoje uloge, ako ih bude bilo, da sad on će kaže neko, pa vidi, on glumi kao Vuk Kostić. Razumeš? I onda prosto mora da se napravi neki balans ili, što da kaže, limit, ali ne limit mogućnosti, nego limit dokle ti hoćeš da ideš. Jer onda posle ti ćeš da se pretvoriš u tog nekog. I onda to je mnogo nezgodno, jer znam mnogo ljudi koji su radili imitacije i onda kad su počeli autorske pesme, to je sve ličilo na te tamo bendove. Nema veze što je glas, možda drugačiji, ali on imitirao stvari u pesmama. Znači, da li su to bubnjevi, da li su to delovi na gitari, na klaviru, ti onda pustiš to i kažeš, pa ovaj lik je skroz skinuo, ne znam, riff od Metallica lupam ili od, ne znam, Peppersa, bilo čega. Tako da kad si mnogo u nečemu, postaneš to bez svog znanja da skontaš u trenutku kao, ej, stani, kao, širi malo na žanrove ili šta god, da ne bi se vezao za to nesvesno. Jesi li ti uhvatio sebe nekad u nekom trenutku da pričaš kao neki lik iz imitacije, neke odlakšnje? Za sad nisam. Za sad nisam, nekad kad po kući nešto se zezam onako neobavezno, onda kažem, bože, ja sam zvučao kao taj neko, sad ne znam u tom trenutku ko, ali kad radim ovako, sad ja recimo, ljudi nekad ne kontaju kad radim samo cover neke pesme, znači svojim glasom, on kaže, to je bedna imitacija Bebeka. Kao, nije imitacija Bebeka, čoveče, to niti piše imitacija, niti piše Bebek, niti piše Alen, niti Tifa, niti bilo koje iz bilo dugme. To je prosto samo način pevanja, ta neka, što kaže, bilo dugmetovska boja, malo distorzija, da to bude nešto. Peveš bilo dugme, mlako, znaš, kao neki pop varijante, ne mora da ima, da se to osjeti da je to ta pesma. Tako da ljudi nekad ne kontaju kad pevam svojim glasom i kad su imitacije. Onda zbog toga stavljam slike da ljudi, jer ljudi kad gledaju snimke razmišljaju sa pola mozga. Znaš, bukvalno nemaju želju da samo malo dublje uđu u suštinu toga što su vidjeli. Da. Znači, vide ovako samo do ekrana i vide to, okej, idemo dalje. Ako njemu to nije bilo u prvih 5 sekundi, ono, super, on će odmah da kaže ti si ovako, onako. I onda kažu, ne znam, za imitacije koje mi je ista osoba možda napisala ti je super. Onda za drugi video, za tu istu imitaciju, samo u nekom drugoj pesmi recimo, to ti je, kaže, užasno. To ti kao ne liče ni našta. Pa druže, ja imitiram nešto što se nije desilo. To ljudi nemaju predstavu da prosto ja pevam stvari u tim, ako gledamo taj serijal tih imitacija, da pevam stvari koje se nisu desile, koje ti nigde nisi čuo. Tako da, ja to onda ne bih ni nazvao imitacijom. Imitacija ako si nešto čuo, video, iskopirao i onda je to kao isto. Koliko su široke mogućnosti da zezaš ljude kada imaš tu moć? Pa, poprilično. Poprilično, Da li zloupotrebljavaš svoj talenat, tad je tako da se izgleda? Pa, još uvek ne. Bilo je, naravno, na nekim gostovanjima je bilo tih prank kolova, da kažem, ali se ljudi nije bio odziv onaka kako smo očekivali, neki su bili ili smoreni ili radili svoj posao, ono, znaš, 100%, da nisu smeli da odaju utisak kao te neke uzbuđenosti, da su pričali s nekim poznatim koji ih je zvao, tako da imam u planu već da pravim tu vrstu videa, da zovem konkretne ljude sa konkretnim glasovima kroz imitacije. Ovo vam je ekskluzivno. Da, eto. Ko gleda. Puno sreće ti želim u nastavku i samo mi za kraj reci, eto, kakvi su planovi za budućnost, pored da zezaš ljude? Pa, planovi za budućnost su sada da se malo više posvetim prijemnom za FDU, jer... To je jedna ozbiljna stvar. Pa da, mislim, mogu ja i da odem neobavezno, znaš, ali nije to svaki vikend, pa kao, ajde, sad ću, pa ću sledeći put bolje. Ipak je to jednom u godinu dana i pitanje gde ću sledeće godine biti, da li ću opet hteti to isto. Tako da ću sada malo da smanjim sa gostovanjima, u zavisnosti koliko ih bude, ali gledam da malo to da smanjim ili da razvučem, prosto da ne bude sve u dan za danom. To je neki plan za FDU i naravno da se polako spremam za leto, ako budu otvorili malo da se svira, da malo živnemo, da se setimo kako je bilo.
Da, obećavam. Da živimo. Obećavam da ću doći. Bacat ćemo live sa targeta. Može, sa može. Nastupa. Tako da, puno sreće ti želimo i zaista da se... Hvala još jedno. I hvala ti. Hvala ti što si bio naš gost. To je bilo to. Ništa, ljudi. Znate šta mi je činiti. Like, share, subscribe i sve što ide sa tim. Do sledeće epizode. Pozdrav.